Ok, spremna sam da budem prva, jer sam dobila najmanje brokoli. A brzo ću pojesti to. Jao, to je gadno. Šta se smijete? Ups, je li to imam brokoli na usnama? A sad ću sve skloniti. To je to. Ko će od vas nastaviti? Ne ja. Znači Tina. Hajde, jedi brokoli, draga. O ne, mrzim brokoli. Jadna ja. Juj, kako gadno. Ne želim ga više jesti. Oskare, nemoj mi se smijati. Ti si dobio najveći brokoli. Sad ćemo tebe da vidimo. Pokušat ću brzo da pojedem to. Eto, jeste vidjeli? Već sam završila. Pa, bilo je lepo sa vama, sad moram da idem. Što, nećete me pustiti? Očigledno ću morati da pojedem svoje brokoli. Nema potrebe da me terate, sam ću to uraditi. Smislio sam nešto. A šta ako iscedim sok od brokolija? To je zabavno. Možda će sok biti prijatniji nego sam brokoli. Jao, koliko soka ima ovdje. Fuj, čak sam se i umorio. Ok, sad ću ga popiti. Jao. Oskar, kako ti se sviđa sok od brokolije? Je lep? Stvarno? Ne verujemo, ali spremni smo da nastavimo naš izazov. Čekajte, Oskare, šta nije u redu? Joj, odvratno. Tina? Mamice, šta je sa njom? I Julie isto? Pitam se šta ste dobili ovog puta? Ko će prvi otvoriti? Tina, hajde. Wow, dobila si jedno gumeno oko, super. A šta je kod Oskara? O, ti imaš veće oko? Jao, Julie, dobila si najveće žele oko, čestitam ti. Tina, ne brini, sigurna sam da je i tvoje oko ukusno. Hej, prestanite da je zezate. Tina, hajde, pojedi oko i dokaže svima da si dobila najlepše oko. Što, Tina, gdje je nestalo oko? Šta je s tobom? Oho, kako si to uradila? Čarobnjaci ne govore svoje tajne. Ukusno. Oduševljena sam. Jede mi se još. Hoće li mi dati neko od vas svoje oko? Šta to pričaš? Naravno da ne. Šta je? Rekao sam da ti neću dati oko. Tina, pojela si već svoju porciju. U stvari, čekaj. Dobro, uzmi malo. Šalim se, neću dati. Kako si bezobrazan? Šta? Pokazuješ mi jezik? Daj mi svoje oko. Oskare, daj mi. Još malo i pocepat ćete ga. Pazite. Eto, jesam rekla. Hajde, Oskare, kreni da jedeš. Ostala mi je samo polovina, to nije fair. Trebao sam pojesti celo oko. Ne brini, Oskare. Uzmi kašiku. Šta će mi? Da bi pojeo džem, glupane? Točno, sad ću ga probati. Wow, to izgleda jako dobro. Super. Jao, blago njemu. A kakav ukus ima oko? Jao, progutat ću jezik, koliko je ukusno. Konačno mogu ja probati svoje oko? Nevjerovatno, obožavam gumene oči. To je jako ukusno. Sad ću sve pojesti. Ajuj, drugari, imam problem, u pomoć. Ne mogu da izađem. Imaš gumeno oko umjesto lica. Čekaj, Julie se stvarno zaglavila. Moramo joj pomoći. Tina, hajde zajedno. O ne, moje oko je odletelo. A nisam ga još pojela. Hajde, vrati se kod mene. Evo ga. Sad imamo puno malih komada koja svi možemo pojesti. Uživamo. Tina, podigni poklopac. Wow, veliki hamburger. Nikad nisam vidjela takav. A šta će drugi imati? Julie? Jo, kakav mali hamburger, sasvim mrvica. Čak se ni ne vidi bez naočara. Ne brini, sigurno je ukusan. A šta je kod Oskara? Srednji hamburger izgleda ukusno. Julie, ti si prva. Pa dobro, ali prvo se moram presvući. Uopšte ne vidim ovaj hamburger. Tako da ću biti mladi naučnik.
Evo hamburgera, našla sam te. Sad ću te probati. O, to je bilo jako ukusno, ali nema više. Oskare, sad ti. Konačno, baš sam gladan. Jedva čekam da ga pojedem. Gledajte, poješću sve odjednom. Gotovo. Bilo je super, zar ne? Najbolji sam u jedenju hamburgera. Jao, izvinite, nisam namjerno. Tina, ostala si samo ti sa svojim ogromnim hamburgerom. Da, zaista je ogroman. Kako da ga pojedem? Pokušat ću ovdje da zagrizem. Probala sam samo salatu. Kako ceo da ga zagrizem? O, imam viljušku. A ja nož? Tina, probaj da ga isečeš. Wow, svaka vam čast. Sad ću probati. Jao, vaše viljuške i nož su premali za moj hamburger. Tako ću ga seći godinu dana. Tu treba nešto ozbiljnije. Probat ću ovim. Jako se trudim, ali i dalje neće. Ima li još neku ideje? O, ja sam smislila nešto. Koristit ću tatinu motornu testeru. Znam da je koristim, ne brinite. Sad ću brzo iseći ovaj hamburger. O, da. Savršeno. Ostalo još malo, prijatelji. Skoro sam završila. Gotovo. Jao, drugari, imate nešto na licu? Pa dobro, vreme je da ga probam. Kako lepo miriše. Šta je? Mogu li ja dobiti malo? Šta? Hoćeš moj hamburger? Pa ne znam. Tog će i meni biti malo. Mogu ti dati samo salatu. Uživaj. Sad ću probati svoj hamburger. Jao, kako je lep. O, nevjerovatno. Drugari, kad biste samo mogli da probate. To je jako ukusno. Prezadovoljna sam. Tina, da li si pojela sve sama? O, svaka čast. Jao, hamburger je uticao na tvoju liniju. Nema veze, smršat ćeš. Jedva čekam da saznam šta je kod Tine. Wow, to je mali popit. A šta je kod Oskara? O, to je klasična veličina igračke. A šta je onda kod Julie? Okay. Pogledaj brže. Oho, ne mogu da verujem. Gledajte kolika igračka, ali prva će biti Tina. Ok, sad ću probati. Imam najmanji popit, a moji prsti su preveliki za njega. Ej, šta se smijete? Već sam smislila genijalnu ideju. Za mali popit treba koristiti male rukice. Ovim prstima ću sigurno moći da pritiskam dugmat. O, kako slatko. Op, op, op. Savršeno. Sada mogu igrati popit bez zaustavljanja. Tina, možeš li da paziš malo i da se igraš bez svojih malih rukica? Onda mi treba druga ideja. O, tačno. U moju pametnu glavu je došao super plan. Mogu da zalepim popit na šnalu i dobit ću novu modernu šnalu koju nema niko drugi. Zar to nije preslatko? Meni se jako sviđa. A vama? Super, znala sam da će vam se svidjeti. Konačno je došao moj red da se igram. I ja sam smislio nešto. Da, mogu napraviti maskicu za telefon od ove igračke. Hej, devojke, ne smetajte mi. Jel vidite da sam zauzet? Eto, završio sam. Ostalo je staviti to na moj telefon. Odlično. Ej, ne dirajte, to je samo moje. O da, to baš opušta. Tina, sigurno me razumeš. Jao, svi su već napravili nešto zanimljivo od ovih igračaka, a ja ne. Treba dobro razmisliti. Sigurno će mi nešto pasti na pamet. Tačno. Bićete šokirani. Treba će mi konac i igla. Odlično. Uspelo je. Sada treba to spojiti i dodati moderni kaiš. Odlično mi ide. Moja nova moderna tašnica je spremna.
Sad si ja mogu igrati bilo gde. Hej, sklonite ruke. Imate se. Ne, Oskar, pred vama su osnove za pice, a iza vas je krug koji treba zavrteti. Proizvod koji vam pokaže krug morate staviti na testo. Oskar je dobio pečurke. Ja mrzim pečurke, Tina sad ti. Laži, šta ću ja dobiti? Wow, to je ukusna i slatka banana. Baš mi se posrećilo. Kora mi nije potrebna. Hej, ja nisam smeće. Ja, izvini, Oskar, a nisam te primetila. Što se ljutiš? To je samo kora. Dakle, vreme je da stavim punjenje. Mislim da mi treba još banana. I još. Sad je super. Jel da, Oskare? Joj, izvini još jednom. Dobro, Tina. Setit ću ti se svega. Dakle, vreme je da probam šta sam napravila. O, da, baš je lepa. Jo, i meni se jede pizza sa bananom. Oduzet ću od Tine. Neće dati. Jo. Hvatam to. Znači, htjela si da pojedeš moju pizzu? Kako da ne? Hajde, stavljaj pečurke i jedi. Prokletstvo. Ne podnosim pečurke. Tina, skloni se sa svojom lepom pizzom. Prvi put ću da jedem takvu pizzu. O, baš je ukusno. Poješću sve. Jao, prelepo. Što? Crv? Nadam se da nisam pojeo crva. Jao. Ipak, pizza sa pečurkama je grozna. Ko će da počne? Oskar hoće? Hajde. Baš nas zanima šta ćeš dobiti. Dakle, Oskar je dobio hranu za mačke. Nisam znala da je Oskar ime za mačke. Jedva čekam da vidim kako ćeš jesti to. A šta je kod mene? Opet nešto lepo. Šarene žele bombone. Oskare, ti počinješ? Nećeš? Dobro, onda ću ja. Jao, ove bombone su prelepe. Jao, lepota. Izgleda ekstra, zar ne? Jeste. I ja volim ove bombone. Mogu li da uzmem jednu? Oskare, nemoj krasti moju hranu. Skloni ruke, lopove. Ali samo jednu. Pa dobro, ne trebaju mi tvoje bombone. Tako je, ne trebaju ti. Sad ću probati svoju pizzu. Pitam se kakav je ukus. Ekstra. Oduševljena sam. Šta je, Oskare? Neću ti dati. Imaš svoju hranu? Pa dobro, sad ću pojesti to. Možda to i nije tako loše kao što mislim. I još ćeš me moliti da ti dam da probaš. Ajoj, kako smrdi, fuj. Znači, hoćeš da vidiš kako jedem to? Dobro, gledaj. Izgleda užasno. Okej, sad ću da probam. Fuj, kao da mi je mačka ustima. To je odvratno. Kako mačke mogu da jedu, to ne razumem. O, smislio sam nešto. Jao, Tina, nešto nije u redu sa mnom. Tina, osjećam se čudno. Jao. Ja sam mačka, Oskare. Sad ću te ogrebati. Poverovala si. Sad ću pojesti njenu pizzu. Kako sam pametan. Ko će da počne? Oskare, gde si krenuo? Devojke imaju prednost. Ne, hajde da igramo, pa pitka nama kaže da bi sve bilo pošteno. Hajde, Oskare. Pobedio si, pa dobro. Uvek pobeđujem u ovoj igri. To, konačno sam dobio nešto lepo, šlag. Obožavam ga. Tina, sad ti. Možda će se i tebi posrećiti. Sad ćemo da vidimo. Što? Nemoguće, pena za brijanje, prokletstvo. Gotovo, sreća te napustila. Jadna ti. U redu, vreme je da počnem da ukrašavam svoju pizzu. O da, treba što više šlaga. Sad ću probati. Cool. Joj, blago ostinu, tako uživa. Da, baš mi se posrećilo. Pizza sa šlagom je nerealno ukusna. Želim još. Neverovatno. Šta je, Tina? Hoćeš šlag? Izvoli. Neću dati. To je moj šlag. Ti možeš samo da gledaš.
Čula sam nešto. Sad ću staviti penu za brijanje na njegovu picu. A uopšte se ne razlikuje od šlaga. I jedva čekam da vidim kako će pojesti to. Što? Nema više. Prokletstvo. Ostalo mi još šlaga na pici. Sumnjivo. Mislio sam da sam već sve pojeo. Ali dobro, poješću i to. Tina, ne smetaj mi. Jao, fuj. Jel se to šlag pokvario? To je pena za brijanje, Oskar. Hej, ti si trebala da jedeš to. U redu, pošto još nisi probala svoju penu, izvoli. Nadam se da ti se sviđa tvoja nova frizura. Nemoj to više raditi. Hajde, moraš pojesti tu penu, kreni. Dobro, sad ću probati. Čekaj, a gdje je pena? Nema više. Odlično. Oskare, žao mi je, ali nema više pene. U redu, probat ću malo. Pa nije loše. Poješću ovo pače. Oh, man! Dakle, ko počinje? Tina i Oskar žele zajedno, ali mora neko jedan. O, Tina je bila brža. Da vidimo šta je dobila. Jo, wasabi. Moje saučešće. Hajde da vidimo šta će biti kod Oskara. A Oskar je dobio... Wow, kobasicu, cool. A blago tebi. Awesome! Tina, ti počinješ? Pa kako to? Mrzim wasabi. Jako je ljud. Oskare, mogu li da preskočim ovu rundu? Nema šanse. Kako si bezobrazan? Okej, jaka sam, uradit ću to. Fuj, miris je odvratan. Mislim da će to biti dovoljno. Ne, sipaj više. Jao, dobro. Nadam se da ću preživjeti. Sad ću uvrnuti picu. A možda će mi tako biti lakše. Jao, to je užasno. Ali poješću sve. Yahoo! Jao, kako to radiš? O, ne! Počinjem da gorim! Oskare, sve mi gori unutra, šta da radim? Pomozi mi! Hajde da ti začepimo usta, možda će to pomoći. Jao, izgleda da će Tina sad pući. Oho, pizza je odletela. Kakav užas! Sad sam sva crna! Oskara, šta se smiješ? Bolje jedi svoju picu. Lako, ja ću imati ukusnu picu. Tina, skloni se što dalje od moje pice. Neću ti ništa dati. Okej, vreme da je probam. Wow, ekstra. To je bilo ludo ukusno. Cool. Nice. I još pače. I još jedno. O, da. Sve što je palo moje. A ovo ću uzeti sebi dok Oskar ne vidi. Hej, skloni svoje ruke. Sam ću sve pojesti. Ne treba mi tvoja pomoć. Tina, ne diraj moju picu. Moje i samo moja. Oskare, ali ja sam tvoja najbolja prijateljica. Moraš mi dati malo. Jao. Jao, izvini, nisam htjela, a lepo ti stoji. Daj mi to. Pa, bilo je zabavno, zar ne? Wow, ovdje je tako cool. Jesi li čula taj zvuk? Jesu to nas zatvorili? Ajoj, u pomoć! Zaglavili smo se ovdje. Niko nas neće čuti. O, Kristi, vidiš šta je tamo? Neke sefove? Možda će negdje biti ključ od vrata? A gdje naći ključ od sefa? Šta je to tu? Wow, Kristi, ova kutija sa crtežom ključa? Ovdje sigurno mora biti ključ od sefa. Phoebe, ova kutija je roze, kao ja. Pokušat ću da izvadim ključ. Nadam se da tamo nema ničeg strašnog. Podsjeća na pesak. Phoebe, ovo su crvi. Ne, samo ne to. Fuj, kako gadno. Ja više ne želim da stavljam ruke tamo. Odvratno. Dobro, radi naše slobode. Izvadit ću taj ključ. Gde si? Pronašla sam ga. Hajde da što pre otvorimo sef i izađemo odavde. Dobro, šta će biti unutra? Torta? Stvarno? Ključa nema. Jao, tako si smešna. Dobro, barem je ukusna. Wow, ovdje se još jedna kutija pojavila. Sad je plava. Kristi, pogledaj.
No. Dobro, sad je red na mene. A nadam se da tamo nema crva. Plašim ih se. Nešto čudno je ovdje. Neke loptice. Šta je to ispalo? Ovo su Orbis kuglice. Dobro je. A evo ključa. Svaka mi čast. Otvaram plavi sef. Unutra sigurno mora biti ključ. Gde si? Šta je ovo? Ajoj. Neki plavi prah. Sad sam sva prljava. A zašto se ti smiješ? Ne želiš da i ti postaneš plava? Ne, ja volim samo roze. Dobro, sad ću pronaći ključ i izvaditi nas odavde. Nešto čudno ovdje. Majko mila, ovo su pileće nojice. Izvini. Dobro, moram izvaditi ključ ili ćemo zauvek ostati ovdje. Evo ključa. Phoebe, pogledaj kakav lep roze ključ. Sad ću odmah otvoriti sef. Šta me čeka unutra? O ne! Uj, šta je ovo tako gadno? Sva sam u nekoj peni. Uj. Baš si smiješna. Nova kutija. Moj red je da nas izvučem odavde. Moje ruke su srećnije od tvojih. Šta je to? Kako gadno. Podsjeća na plave bale. Jao. Evo imamo ključa. Odlično. Awesome. Ovaj ključ sigurno odgovara plavom sefu. Hajde da vidimo šta je unutra. Opa, konopac. Šta? Šta se to sipa na mene? Ja, ovo je neka plava farba. Užas. Lepo ti stoji plava boja. Šta? Jao. O ne. Koliko boje. Phoebe, zaustavi to. Zašto si otvorila sef ti, a ja moram da patim? Lepo ti stoji plava boja. Wow, Kristi. A sada i roza kutije. Brzo pronađi ključ. Dobro je da sam čista. Sad ću izvaditi ključ za nas. Šta je ovo? Neka kutija? Ovo ličina komad želeja. Treba ga prelomiti. Unutra sigurno leži ključ. Da, znala sam. Uspela sam da izvučem ključ. Sama. Sad ću otvoriti sef. Unutra sigurno će biti ključ od vrata. Je li ovo pištolj? Verovatno za vodu. Cool. Phoebe, ovo ti je za plavu boju. Eto ti. Ovo nije ključ, ali dalje cool. Kristi, prestani. Sad sam skroz mokra. Eto i tebi. Baš si bezobrazna. Tamo je nova kutija. Ja neću ići. Dobro. Sad ću pronaći ključ. Wow, postala sam suva. A šta je unutra? Ovo je neka gadost. Dobro, moram da se skoncentrišem. Šta? Oči? Čekajte, oči od želeja. To je ukusno. Divno. Moram što pre da pronađem ključ. Evo ga. Kristi, našla sam ga. Odmah ću otvoriti sef. Šta me ovdje čeka? Jao. Kristi, nije mi dobro. Kakva noćna mora. Phoebe, jesi li u redu? Hajde, dođi sebi, ustani. Nova kutija. Sve ću rešiti. Više me ništa ne plaši. Šta bi moglo biti tu? Nešto čudno. Treba proveriti. Ovo su roze bombone. Super, mogu ih pojesti. Baš sam gladna. Sigurno ću pronaći ključ kad pojedem sve bombone. Kako su ukusne. Super. Da. A evo ga ključ. Idem da otvorim sef. Hej, Phoebe. Skloni se od mog sefa. Šta me ovdje čeka? Da vidimo. Wow, sladoled. Super.
Odmah ću sve pojesti. Šta? Ne, Phoebe, neću da delim s tobom. Ovo je roza sladoled i samo je za mene. O, da. Šta je? Hajde, zatvori usta i idi pronađi ključ. Dobro. Možda će unutra biti nešto ukusno što ja mogu da pojedem. Samo da nije nešto odvratno. Šta bi ovo moglo biti? Na dodir nije loše. Liči na pesak. O, evo ključa. Ha, to je bilo brzo. Već sam postala profesionalac u pronalaženju ključeva. Odmah ću otvoriti sef. Šta je unutra? Wow, Coca-Cola. Pa još je i plava. Hoćeš? A ja neću da ti dam. Ti mi nisi dala sladoled, neću ni ja tebi. O, baš ukusno. Ne, to je moje. O, tu je još jedna kutija. Mislim da će tamo biti ključ od posljednjeg sefa. Šta je ovo? Nešto mekano i sa ušima. Dobro, pokušat ću da pocepam to. O, to je glava ogromnog želemedveda. Čudno, gdje je ključ? Da, našla sam ga. Phoebe, uspjela sam da pronađem posljednji ključ za nas. U tom sefu sigurno će biti ključ. Da, evo ga. Znala sam da ću nas spasiti. Hajde što pre da otvorimo vrata. O, svaka ti čast. Wow, kako lepo. Uspeli smo. Hajde da izađemo odavde. Otvori rešetku. Da, uspeli smo. Bežimo odavde.